To je to. Ali je rodilo, jo moj. Pogledajte. Sve se savilo. Sve se savilo. Ovo je jedan deo voćnjaka od 3 hektara. Sve je ovako rodilo i sve se savilo. Za 12-13 dana počinje sušenje. Sad proizvod presne ide u suvu za izvoz. To je to. Sve se posavijalo, bajamo. Varošanko, devojčice, zaboravi grad ulice, pođi sa mnom u te belo, u maleno selo. Kada jave petli zoru, vozit ću te na traktoru, gledat ćemo nispoljane, live uzorane.